Ja sam letos odveo neke momke na neke sportske pripreme na Vlašić. I došli smo mi u akšamsko doba, ja njima kažem, rekao, danas, večeras ste slobodni. Klanjat ćemo, rekao, akšam, jaciju, večerat, naspavajte se dobro, ujutro nas čeka program. Dobro. Mi smo ujutro poravili, klanjao saba, podijelio im ja jutarnji onaj zikr. Proučili svi zikr, jeste proučili zikr, idemo na trening. Pola šest ujutro. Pola šest ujutro trening dole na livadi, trčali, vamo, tamo. Kad smo sve završili, rekao, momci, sad tuširanje, doručak, pa halka Kur'ana. Momci se tuširali, doručkovali, halka Kur'ana. Rekao, sad malo prispite, slobodno. Spavajte. Odspavali, probudio ja prepodne, rekao, imamo sad još jedan trening. Odradio još jedan trening, rekao, sad podne, ručak, kaj lula. Opet spavanje, samo spavajte, rekao. Odradili trening, klanjali podne, ručali, malo odspavali, sat i po dva, ja ih probudio, rekao, momci, kindija, i onda idemo na treći trening, ima treći trening. Kad smo krenuli na treći trening, kaže ovaj jedan momak, kaže, koliko smo im već dana ovdje? Dva ili tri? Rekao, sine, mi smo sinoć došli. A tek kindija prošla. Ma daj, kaže, gdje smo sinoć, kaj meni se ovo duljilo. E, rekao, nisi bio online. Nisi bio, nisi imao kad da budeš online. Možda si ti htio da budeš, ali ne, znaš, treba iskoristiti da malo otpavaš. Da. Jer je tempo, produktivni tempo. Odradili mi treći trening, došli, akšam. Akšam se klanjao, ima predavanje, ima večera, ima jacija. Ovo, šta je ovo ljudi? I tako 10 dana. Ti 10 dana je bilo oko 10 godina, u pozitivnom smislu. Neće niko 10 dana da ide kući. Ali u osnovi nije nam svaki dan ovako produktivan, je li tako u našim životima? Izvuče se, ukrade se. Ono što je najžalosnije u svom tome je to kad se ukrade tako jedan dan i nije produktivan, ti ga nećeš moći vratiti. Nema tog instrumenta, tih kliješta, tih para koji ti možeš dati da ti neko vrati taj dan ponovo pa da ga ti produktivno iskoristiš. Gotovo je. On je otišao negdje u neki folder. I taj folder će se tek otvrti na sunnjemu danu. Niti ga možeš formatirati, niti ga možeš ukrasti, niti ga možeš prepraviti, niti ga hakovati, ništa. Ovi mlađi što znaju oko informatike.